Stigli u našu redakciju su jednoj od prvih snimaka Smederevske Palanke. Inače, dakle, naše ekipe, dopisničke ekipe bile su u prilici da iz vazduha danas snimaju ovo područje i nešto ranije gledali smo njihove snimke. Ovi su sada stigli. Vreme je za gosta u našoj specijalnoj emisiji. Naša gošća večeras je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički. Sa njom razgovara moj kolega Ivan Golušin. Ivane, izvoli. Tanja, hvala. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam što ste izdvojili vreme. Danas ste bili da dobijete, odnosno da primite pomoć iz Norveške, a potom iz Azerbejdžana. O kakvoj vrsti pomoći je reč? Pa ja sam danas bila na obeležavanju 200. godišnjice Norveškog ustava, da kažemo njihov dan državnosti, na kojem je ambasador Norveške objavio da je danas Norveška donela odluku da nam pruži 2 miliona evra pomoći ove hitne vrste sada. To ne znači nužno i da je to kraj. Oni su inače već ranije u Valjevu za mlade obezbedili 100.000 evra. Njihov Crveni krst je dao Crvenom krstu našem već 40.000 evra. A zatim ću ići zaista da primim delegaciju iz Azerbejdžana koja donosi pomoć od 400.000, otprilike vrednosti 400.000 evra na aerodrom večeras u opremi, uglavnom ronilačkoj, čamcima, pumpama i tako dalje. Znači, reč je još uvek o hitnim sredstvima, humanitarnoj pomoći, još uvek je reč o pomoći u kojoj se nosimo sa zaustavljanjem i kontrolisanjem efekata stihe i zaista je vrlo velikodušna i brza reakcija naših prijatelja. Kako ocenjujete tu međunarodnu solidarnost? Izgleda da su se svi ujedinili da pomognu i Srbiji, i Bosni i Hrvatskoj i opšte popoljenom području. Pa znate, imala sam prilike i da radim u Ujedinjenim nacijama i da više puta to vidim. Solidarnost je zaista jedan fundamentalan međunarodni princip i divno je biti u centru takve organizacije i videti koliko su zemlje spremne da pomognu. Ovo što mi sada imamo je velika katastrofa i oni su toga svesni. Moram reći i da je Norveška, na primjer, to sam danas rekla, za nas i primjer zemlje na koju danas naši građani mogu i kao pojedinci da se ugledaju, jer ja sam vrlo često od Norvežana i njihovih zvaničnika, ali i običnih građana imala priliku da čujem da kažu: znate, mi smo imali sreću, mi smo našli naftu i mi se osjećamo obavezni da tu našu sreću podelimo i sa drugima. I oni zaista daju pomoć bez uslovljavanja i u mnogo većoj meri nego što je njihova veličina. Ja mislim da se danas u Srbiji mnogo ljudi tako osjeća i da oni zato takođe, iako svi mi znamo da nismo bogata zemlja i mnogi ljudi koji baš i nemaju mnogo, osjećaju, znam i razgovarala sam i čula i kažu: ali toliko imamo više nego oni koji su sada pogođeni ovom nesrećom. I to je solidarnost, to je sposobnost da vidite da imate nešto da podelite i da vam bude drago što ste učinili nešto za nekoga drugog. Kada se voda povuče, počeće popisivanje štete, a šteta je ogromna. Da li i tu možemo da računamo na međunarodnu pomoć? Pa znate, u ovakvim situacijama imate, da tako kažem, 3 faze. Prva je ova najurgentnija na koju sada svi treba da budu fokusirani i mi, recimo, kao što sam ja koja se više bavim razvojnim delom našeg posla, ne smemo da smetamo. Treba da pokažemo dobru volju, da idemo tamo da nam se kaže dolaze brze ekipe i tako dalje, a to je jedan stub urgentne pomoći. A zatim dolazi takozvani oporavak, prva faza oporavka. I on traje 1 mesec do 2 dana gde se ljudi vraćaju u svoje domove. I ja želim da kažem svima onima koji se danas osjećaju kao da su sve izgubili i potpuno bezizlazno i beznadežno, da treba da znaju da će se vratiti u jedan normalan život, da moraju da sačekaju, da ćemo im pomoći i da će na kraju izgraditi i vratiti ponovo ono što su sada izgubili i da će u tome dobiti pomoć. To neće biti brzo, ali će biti.
A onda dolazi nošenje sa, da tako kažem, razvojnim efektom. I posle 2, 3, 4 meseca, kad ljudi počnu da normalizuju svoje živote, mi ćemo osjećati ekonomske posledice ovih šteta. Zemlja je i poljoprivredni rod, zemlja je izgubila na kvalitetu. Držimo fige i nadamo se još uvek da naš elektroenergetski sistem i TENT neće doživeti najveću katastrofu, ali ništa od toga, nažalost, još uvek nije isključeno. Vrh voda se očekuje tek za 24 sata. Nažalost. I evo za sam kraj ovog gostovanja, jer znam da žurite, kao što ste rekli, na aerodrom da dočekate i delegaciju i pomoć iz Azerbejdžana. Da li postoji mogućnost da Srbija zajedno sa Hrvatskom i Bosnom traži možda neku zajedničku međunarodnu pomoć? Pa sigurno je da će ceo ovaj region i uvek je on posmatran zajednički, međutim i mi treba da sarađujemo. Isto tako je činjenica da su stepeni i vrsta pogođenosti vrlo različiti i to mora da se vodi računa o tome. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Naša gošća bila je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički.